puta sam bila prevarena, a prvi put sam saznala tako što meni TikTok je tek uveo ono kao ripostovanje videa i meni je izlazilo, i tad je izlazilo bukvalno ono kao ti ne pratiš osobu, nemaš zajednički s tom osobom, samo kao izađe ti da neka random osoba ripostovala neki klip. I meni je danima izlazilo da je neka devojka ripostovala neke klipove koji su jako čudni i koji su baš bili kao posvećeni mom dečku. Mislim kao, ne znam, na primjer njegovo početno slovo imena i tako to. I bukvalno sam bilo uzmano, wow, kao vidi ova devojka kao isto razmišlja kao ja, super. Prolazi par dana... Ova devojka ima isto dečka kao ja. Bukvalno. Prolazi par dana, ja ulazim, klikćem na njenu profilnu, ja vidim da je to njegova bivša. Ja gledam i u fazonu sam mislim kao, okej, bivša, možda i dalje zaljubljena devojka, neću ja ništa nju da napadam, ali znaš, mislim, sumnja postoji. Ja se dogovorim sa mojom sestrom, on je bio kod mene kući, tad sam još živjela sa sestrom. Dogovorimo se da ona njega pozove da joj nešto pomogne, da dohvati nešto, ja dostanem sam s njegovim Ne postoji ništa ja nisam našla, okej, devojka je zaljubljena, nema veze. Prolazi par dana, njegov telefon opet ostaje kod mene, opet ono, gledam ja njega, gleda on mene, uzimam telefon. Ulazim, zapravo ne, ušla sam na TikTok da sebi pošaljem klip i vidjela sam se oni dopisuju na TikToku, ni manje ni više. I on je, na primjer, tad bio kod mene i ona ga je pitala kao gde si i on kao, evo me na trgu, nije bio na trgu. I onda sam shvatila da je u paralelnoj vezi.